Gledalci, dobroveče. Večera su nominacije, zadrugari biraju između Dalile i Cara, a ja ću vam se sad obratiti. Ceo Balkan trese afera Dalila Dejan Car. U toku dana Filip Car je rekao da je ono što je on imao sa Majom Marinković samo šlager. Maja se oglasila, nikada besnija, pa to sirala ga je. Svi na portal pin.rs posle ovih reči Maju više nećete gledati istim očima. Pročitajte šta je rekla o Caru, o Dalili. Iznala je neke stvari koje možda i nije smela. Svi na portal pin.rs odmah sada. Dobro veče. Kako ste? Dobro veče, Milane, kako si ti? Dobro, jeste svi za stolom? Ovdje možda. Ajde, Care, za sto, molim te. Car i Dalila su za stolom, jedno preko puta drugog. Bar neka osnovna pravila da se ispoštuju. Dobroveče svim gledalcima i vama, dragi zadrugari. Poželeo sam, sam molim ovaj seljak da mi se ne meša u te priče. Ako ja budem tebe komentarisao, tvoj izgled. Ok, zadrugari, samo malo. Večeras su nominacije, birate između Dalile i Filipa Cara. To znate. Jako je napeto svih ovih dana u Zadruzi, a večeraš je prvi da nominuje Dejan Dragojević. Ajde, učinit ću ti sad i više neću. Ja nisam došao ovdje vama da činim. Izvoli, Marko. Marko, dobroveče. Dobroveče, Milane. Tebi dobroveče. Gledaocima, odakle početi, a gde završiti, iskreno ti kažem. Pa konkretno, znaš i sam. Da, ja sam neko ko svoje mišljenje na celokupnu situaciju iznosi, ali sad ćemo, aj počet ćemo... Toliko mu loše da ne može da nominuje. Ja samo rekao što je rekao. Okej. Da znaš, Milo, da si i podnije. Doći će da nominuje, pa nek se vrati da legne. Ovaj, što se, evo ovako, krenut ću. Dalilu znam iz sezone 3, Filipa iz sezone 4. Kad sam ušao sa Dalilom, sam stupio u neke vrlo korektne odnose, posle toga i jako dobre odnose. Što se mene tiče, Dalila iz treće sezone i sa početka pete sezone i sada, nije ista osoba. Meni, mislim, ako izuzmemo sve ove stvari koje se dešavaju... Ti si rekao, meni se baš dopada ovako. Da, ona Dalila danima s kojom sam razgovarao, s kojom se družim. Meni se takva Dalila dopada. To što ona radi u svom životu, apsolutno pravo ima da radi u svom životu. Ja također mogu da kažem nešto, da li mi se sviđa, da li mi se ne sviđa. Svakog puta kad mi se sviđalo, rekao sam. Kad mi se nije sviđalo, njoj sam rekao. I pričali smo o svemu tome. Drugačija je, totalno je drugačija, pristupačnija, komunikativnija, po mom mišljenju bolja. Apsolutno, što se svega ovoga tiče, mislim svaki dan po ceo dan iznosimo mišljenja, ali ću reći da svako ima pravo na svoju sreću, svako ima pravo da bira svoj put. A ima mišljenje. Tako je. Jeste da Dalila sad u ovom trenutku večeras ne izgleda tako, ali to nije... To ne umanjuje da ona prelepa žena. Da, ali to, kako se zove, nije merodavno zbog stvari koje su se, eto, danas izdešavale i smatram to nekim normalnim stvarima kada se neki ljudi razilaze posle nekog vremena. To smo svi prošli, to možemo ovde sad da se pravimo ludi i da pričamo. I znaš šta, meni nije ovako, meni nije onako, svi smo i ostavljali i bili ostavljeni. Ja nekako u toj situaciji razumem i nju i Dejana, jer sam se nalazio u životu i u jednoj i u drugoj situaciji. Tako da, apsolutno mogu da razumem, neću podržati baš sve i uvek, ali mislim da u ovom trenutku i podrška bilo čija kod ljudi koji su jasnog stava i tvrdog karaktera i nije nešto presudno u životu. Ja kad odlučim nešto da donesem, vidim, može predsjednik Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija stani ispred mene i da mi kaže, otero bi ga u tri pičke materine bi ga otero. Tako da ja kad nešto, kako se zove, rešim, to je tako. Dalila ima čvrst karakter po pitanju donošenja sobstvenih odluka. I mislim da će to tako i ostati. Te neke stvari koje će nam se usput dešavati su sasvim normalne stvari, s tim što mi tu pristupamo malo onako i srcem i ovako i onako, zato što smo ovdje osuđeni jedni na druge. Napolju ne bi bili osuđeni, te stvari ne bi ni vidjeli, ni znali i sve ostalo. Mislim da ne slažem se sa ljudima koji ovde govore što je moralo ovde, što je moralo tamo, što je moralo ovamo. Neke stvari u životu kad se dese, ne bira se ni mesto ni prostor. Da je Dalila, a i Dejan također, da su znali
gde će pasti, oni bi seli, ne bi pali. Tako da i svi mi u životu da znamo gde ćemo pasti, mi bi seli. Tako da te budalaštine ja stvarno ne mogu da slušam. Ima ovde poprilično mišljenja koja me isteraju ponekad iz takte. Još uvek se držim, nekako tek sam otprilike ušao, pa da ne bude svrata da jebe mame, ali će se desiti takva stvar. Nekako... Neka mišljenja deluju onako kao, ajde čisto da kažem nešto. Znaš kako, ima deo, da, čisto ajde da kažem nešto, čisto da ulovim kadar, obukao sam se ili sam se, ili se obukla, ili su se našminkali, ali ni to baš preterano nema ljudi na kojima to sve lepo stoji, tako lepo izglačak ni preko TV, a uživo još gore. Tako da, tog sam nekog mišljenja. Mislim da svako u svom životu treba da radi stvari. Mislim da neke stvari, ishitrene reakcije, sve onako su i razumljive, ali ne možemo tapšati na takve stvari, posebno ne da Lili, jer je ona i žensko i sve ostalo. Ne možemo tapšati, ali jebi ga, desi se, pukne neko i ne možeš se sad kontrolisati za mnoge stvari. Ja se nadam da se takve stvari neće da Lili ponavljati, jer ona... nekako je bila uvek osoba koja na neki verbalni način može da reši sve probleme. Sad je u centru sopstvenog problema, tako da mislim da će se snaći. Postoje ljudi tu, kao što smo Matora i ja, i još dosta ljudi tu koji će i pričati i razgovarati, ali Dalila, ona od pre nekoliko dana, je meni bolje Dalila od one namćoraste, one isfrustrirane, one nikakve, sve ono što sam joj rekao u trećoj sezoni, to i sada mislim o njoj u onakvim situacijama i u onakvom stanju, a isto tako mislim sada ovo o njoj. Tako da, u zavisnosti od situacije u kojoj se našla, mislim, ponovit ću, znam da nije popularno, a ima ovde onih koji će pričati za narod, tako da ja da se kandidujem za predsjednika države neću, zabole me kurac za puls naroda. Ja ću reći da bez obzira na sve ovo što se dešava, neka kaže kogod hoće šta god hoće napolju, mislim da je ovo najbolja stvar koja se mogla desiti i njemu i njoj, a da će morati da prođu kroz najgore trenutke. Moraće i jednog trenutka će sve to prestati. Bili su nezadovoljni, bili su namćorasti, kako ona. Eto, moram da uvežem i njega. Mislim, ko je danas rekao, niko nije umro. Ja sam rekao, niko nije umro. Kad je bio ostavljen. Niko nije umro, ni ostavljen, ni od ljubavi, niko nije umro. Niko su govorili, ja da sam znala ranije. Neće ni oni. Mislim da su malo zalutali iz gomile razloga, ali to je već druga tema. Što se tiče Filipa Cara, Filip Car je neko ko je meni u Zadruzi 4 bio jako drag. Ja se s njim čak nisam nijednom ni posvađao, što je vrlo, vrlo čudno za mene. Redko, hoću ti ubacim se, redko iskrena osoba, toliko iskrena da ono što kaže i kada kaže to na pogrešan način, pritom morate da shvatite da on dolazi iz druge zemlje. Drugo govorno područje. Tako je, da njega ispravlja i kada priča ovde. Da. Mislim, on se razume najnormalno. I nekada ono što on želi da kaže... Većina ljudi ne razume. Ne, Miki, eto, Miki ga uvijek razume, znam što se kažu. Ja ga razumem svaki put. Ja ga svaki put razumem. Na Filipa Cara. Da. Onda ga pogrešno protumači, u ovom slučaju Dalila koja na prvu skače kada on nešto kaže. Ja sam i danas kada se ono ovde desilo sa Filip, kad je izašao napolje, ja sam s njim, ja sam izašao i tačno mu rekao šta je mislio. On je rekao, je to sam mislio, ali nisam tako rekao. Nisam umeo tako da formulišem. To je bila situacija, bilo je takvih situacija i u Zadruzi 4, gde je, a bilo je i ovde dok nisam ušao, Filip je rekao jednu rečenicu, kaže, samo se vi zezajte dok ne uđe Đedović, onda će onda kaže sve ono što vi mislite, a nećete da kažete. E, otprilike je tu Filip, to je Filipa snašlo i prošle godine, apsolutno sam ga razumeo svakog puta šta je hteo da kaže i nije on u svojoj glavi... Ko diše tako? Ko diše tako? Jebote, operite nos, stavite kapi. Milijardu puta, Filip, ja znam otprilike i kako misli i na koji način misli, a kad to nekako izgovori, to ne izgleda tako. Ali sam ga dovoljno upoznao u Zadruzi 4, nismo se čak ni posvađali nikada, a dosta smo pričali, mnogo smo pričali u Zadruzi 4 i to je dosta puta bilo i nešto što mu se svidelo ili nije svidelo. Kad sam ja izgovarao, nikada se nismo vređali ili svađali. Imali smo tu neku razmenu mišljenja i otprilike sam upoznao. Dobro, on kaže da jedino poštuje tvoje mišljenje Mikija i... U stvari, tvoj imak. To je to. Da, i tako da što se Filipa tiče, Filip je meni jako drag još od prošle godine. Mislim da je apsolutno iskren, mislim da ima to nešto dečije u sebi, prenaglašene reakcije mnogo puta da ne ume da prećuti, ne ume da taktizira, ne ume da...
te neke stvari, da je umeo da taktizira, mnogo bi mu bolje verovatno i u životu bilo, a ne samo u zadruzi, ali dobro, to je on. I napravi neko sranje, ja nikad nešto nisam mogao ljutiti na njega, kad napravi neko sranje, meni je to bilo interesantno i zanimljivo. Nisu to neka velika sranja bila, razvlačio se bio do sad sa jednom, drugom, trećom, petom, koga boli dupe. Domaćice, one za to i služe, za razvlačenja po kući. Mislim, do sada pričam. Tako da, ali bez obzira što mi je Filip jako drag, ja moram Dalilu da ostavim i kao što sam dao šansu našem druženju kada sam ušao ovde, daću Dalili večera šansu da ostane. Evo, čuli ste i prvi glas i prvu nominaciju Marka Đedovića. Sačuvao je Dalilu.